Povodom Dana slovenske pismenosti i kulture, Kulturni centar Čukarica organizuje kulturno-umetnički program pod nazivom Knjigoljupci 2023. Više detalja čućemo od naše Đurđe Markovića. Đurđe. Na adresu Kulturnog centra Čukarica stiglo je mnogo čitalačkih dnevnika. Knjigoljupci su i ove godine bili mnogo vredni. Danas će autori najboljih ilustracija dobiti i nagrade, a bit će organizovani i razni drugi programi i radionice. Razgovaramo sa dobitnicom nagrade Nevenom Đurić, učenicom osnovne škole Filip Kljajić-Fića. Pre svega čestitamo. Koju si knjigu ilustrovala i koliko ti je vremena trebalo da ilustruješ? Ilustrovala sam sve 4 knjige koje sam radila, a u suštini radili smo od početka školske godine, tako da jedno mesec, dva mi je trebalo za sve da uradim. Da li si očekivala nagradu? Nisam stvarno, zašto sam videla da i druga deca iz škole imaju mnogo lepe radove i mislila sam da će neko od mojih drugarica osvojiti nagradu, ali eto, na kraju sam to bila ja. Koliko voliš da čitaš? Pa baš volim da čitam. Sada uglavnom čitam neke avanturističke, naučno-fantastične knjige i knjige za decu. Ne volim da čitam neke sad ozbiljne toliko knjige. Volim da se baziraju na neke nestvarne događaje i jako zanimljive. Koliko godišnje pročitaš knjiga? Da li si nekad brojala? Imaš li omiljenu knjigu? Pa ne brojim, ali oko 5-6 knjiga, sve zavisi. A nemam omiljenu knjigu, zato što sve knjige koje sam do sada pročitala su bile jako sadržajne, poučne i zanimljive prosto za čitanje. Hvala mnogo na razgovoru. Sa nama je i urednica programa za decu, Milena Mitrović. Koliko je radova stiglo na vašu adresu? Na adresu Kulturnog centra pristiguje veliki broj čitalačkih dnevnika, negde oko 150, što sa osnovnih škola sa Čukarice i iz dijaspore širom Evrope. Čitalačka značka je deo ovog velikog projekta, Moje nasleđe, a želeći da motivišemo decu da neguju kulturno nasleđe i tradiciju, Kulturni centar je 2018. pokrenuo ovaj veliki značajan projekat i koji u sebi objedinjava 4 programa. Čitalačku značku, negovanje ćirilice, kulturu govora, čitanja i pisanja i besedništvo. Na samom početku umrežili smo škole sa Čukarice sa srpskim dopunskim školama, što nam je mnogo drago i veliko zadovoljstvo i ovom prilikom bi posebno da istaknem što su nastavnici srpskih dopunskih škola prepoznali kvalitet i značaj ovog velikog projekta i na samom početku se priključili. Tako da mi već 5 godina zajedno sarađujemo zajedničkim aktivnostima, online radionicama, mnogobrojnim konkursima, mnogobrojnim akcijama i na taj način negujemo naš jezik, našu čitalačku kulturu i širimo se. Srpske dopunske škole koje su nam se priključile su Francuska, Slovenija, Italija, Velika Britanija, Danska, Norveška, Nemačka. Ove godine nam se priključila i Rusija. Veliki broj čitalačkih dnevnika je stigao iz Moskve. Tako da, eto, što bi rekli, uspeli smo da realizujemo projekat i da cilj je da projekat traje što duže i da širimo tu čitalačku kulturu. Kakve su nagrade? Nagrade su za naše učesnike najvrednije knjigoljupce. Pripremili smo diplome, knjige i bedževe knjigoljupci. Šta još očekuje učesnike današnje manifestacije, a šta posetioce? Današnje učesnike u prvom delu programa biće obraćanje i druženje sa književnim kritičarima Violetom Đorđević i Katarinom Lazić, koje će analizirati pročitana dela, pričati o omiljenim knjigama, o stvaralačkom nadahnuću i na kraju podeliti nagrade. A u drugom delu naše drage učesnike očekuje radionica Medena azbuka i putujuća ćirilica koju su pripremili učenici hemijske škole na čelu sa nastavnicom Bojanom Stankić. Hvala mnogo na razgovoru i još jednom da kažemo, program počinje u 12 sati ovde u Kulturnom centru Čukarica, a ulaz je besplatan. Goco? Đurđe, možemo da zaključimo da uz tako lep program svi će lako postati knjigoljupci. Mnogo hvala tebi i tvoji sagovornici na svim informacijama, a za Nevenu od nas poseban pozdrav i čestitke naravno na osvojenoj nagradi.